tog razloga zašto mislim da svi mi koji se danas bavimo različitim brendovima treba da ostavimo neki legacy za naredne generacije i da sve ono što smo mi prošli i naučili na greškama i na dobrim primjerima to predstavimo i da prosto budući brendovi i generacije koje budu radile na njima imaju što više znanja i iskustva unapred i da mogu od nekog, da kažem, da ne kreću sve ispočetka kao što smo možda nekad i mi morali. Tako da stvarno fenomenalna ideja za film i mislim da takvih inicijativa sigurno treba da ima više jer upravo smo mi tu kao struka da damo nazad sve ono što smo naučili kroz vreme.